jednako originalna i isto toliko kreativna, ali na modnoj sceni. Ivana Pilja večeras je sa nama. Naša ekipa porazgovarala je sa njom neposredno pred put na londonski Fashion Week, gde je sa velikim uspehom predstavila našu zemlju. U London putujemo George Styler, Ana Ljubinković i ja. I prilično sam srećna zbog toga, zato što nam se ukazala fantastična prilika u organizaciji modnog studija Click i British Fashion Council-a. Imaćemo i izložbu koja će biti otvorena tokom celog, znači to je u programu London Fashion Week-a i bit će otvorena tokom svih dana trajanja London Fashion Week-a. Tako da se nadamo velikoj posvećenosti i u stvari to je ogromna prilika i ogromna stvar, to će biti izložba, što je mnogo bolje jer će ljudi moći da priđu, 7 dana će biti otvorena, da priđu našim stvarima, da vide kakav je to materijal. S druge strane, na neki način predstavljamo našu zemlju, nas troje smo totalno stilski različiti, ali opet smo u nekoj istoj priči jer svako ima neku svoju viziju koju prati i u tome drugačiji. Posle velikog uspeha sa prvom, to jest diplomskom kolekcijom, koja je između ostalog odlično prošla i u inostranstvu, Ivana je nastavila napravivši korak napred sa aktuelnim modelima, koji su ovoga puta obogaćeni printovima, ali je ostala i dosledna sebi, sačuvavši formu scenskog kostima, što negde i jeste njena karakteristika, i prikazala modele koji su daleko od uobičajenog šablona. Prvo mi je bilo crno i onda sam gledala da izađem, da napravim neki totalni presek, ali da ipak ostanem svoja. I onda smo smislili da, to jest ja sam smislila, da to bude nešto što će biti totalno drugačije, ali opet u domenu onoga što ja volim i što radim. Tako da smo pravili printove specijalno za svaki komad u saradnji s ilustratorkom Nadom Serafimović. Menjam formu ženskog tela jer ja želim da žena bude drugačija, da se sama osjeća moćno u onome što nosi, ali da se ne uklapa u sredinu, zato što smo ovde žrtve raznih nametanja, trendova, trendsetera i ja prosto želim da se čak i u Srbiji, da ljudi malo odstupe od tog šablona koji dug niz godina na sve guši, kako na modnoj sceni, tako i na uličnoj modi, jer treba da nas ima malo više inspiracije. Sviđa se različitim ciljnim grupama, što je meni jako simpatično, ali naravno ne može svima da se svidi. Neko to karakteriše kao nešto totalno absurdno, nekome to nenosiva moda. Prvo pitanje je gde se ovo nosi. Sad ja to radim da, prvo sam rekla, iz ljubavi prema modi, iz ljubavi prema umetnosti, a s druge strane meni sama moja kolekcija donosi reklamu, zato što ona sama sebe promoviše, jer imam prepoznatljiv, imam svoj neki lični pečat i srećna sam što sam posle druge kolekcije to uspela da izradim. E, a sada nešto potpuno drugačije. Predstavljamo damu ni po čemu sličnu svojim prethodnicama, no da ne bude zabune, i ona je u dobroj meri ogledalo ovog društva, pa je zato našla mesto i u ovoj emisiji. Nekoć starleta, a sada zamislite it, devojka. Da vidimo, sledeći pacijent je... Stanija Dobrojević. Ti si sašesto bez mane. Iako je u javnost dospela posredstvom reality programa u kojima je, ako se ne varam, i bila predstavljena kao starleta, ova lutka sa naslovne strane, pevačica u pokušaju i, kako sada stvari stoje, dizajner u najavi, uskoro će biti diplomirana IT devojka. Diplomirana zato što tvrdi završava fakultet, a ovo IT je, pretpostavljam, zato što je veliki fan Stephena Kinga. Ja nisam starleta, smeta mi što me stavljaju u isti koš sa ostalim devojkama sa naše javne scene, zbog toga što starlete nemaju svoje konkretno zanimanje, a ja i tekako imam i svoje zanimanje i svoj posao i svoju zaradu u godišnje mogu zaista svima da pokažem, tako da molila bih medije da me više ne stavljaju starlete. Sebe sam nazvala It Girl, to je devojka koja ima svoju karijeru, posao, fakultet, obrazovanje, ali isto tako ima veliki medijski profil, tako da nisam starleta, nego It Girl. Slučaj za psihijatra.
pesma Umri bez mene je bila samo mali izlet i neka tako i ostane, zato što me karijera pevačice zaista ne interesuje. Spremam modnu reviju, imam izuzetno dobar tim oko sebe, kvalitetnih, talentovanih mladih ljudi. Moje kreacije bit će u pitanju svečane haljine, a u to i sportska elegancija, trenerke onako više plišane, koje mogu čak i neke onako da se nosim u grad. Da, da, čuo sam za taj slučaj. Svaki minut boli, ali nikog nema, nikog da me voli. O kako noćas, meni ljubav treba, treba mi ljubav ili deo neba. Veliko mi je zadovoljstvo, Stevan Đelković ponovo sa nama, po meni najupečatljiviji iz prve generacije Zvezda Granda, koje nekako do danas su ostale, čini mi se, parametar za sve ostale. Vas šestoro nekako ste postavili standard i onda svi ostali idu za vama. Nažalost, niste svi uspeli, čini mi se, da dobijate dovoljno medijske pažnje. Ja sam ubeđena da će se to promeniti, ali ajde, evo 9 godina kasnije da čujem šta ti misliš. Pre svega, meni je isto ogromno zadovoljstvo. Ti je znaš koliko smo... Da, mi smo drugari na prvom drugari mjestu. Drugari, i drago mi što sam došao kod tebe u emisiju. A što se tiče toga u vezi Zvezda Granda i svega, to je sve super bilo pre 9 godina. Da li možda veruješ da je prošlo 9 godina? Pa verujem. Pa nije 9, prošlo je više. I više, da. Ja sam na prvoj audiciji bio 2003. Da. Sad je 2013. Evo, 10 godina, skoro 10 godina. I ono, to je sve super, super iskustvo. Mi smo tad bili nešto sasvim novo što se pojavilo. Bili smo veliki preokret na estradi. Tačno. Imali smo jako duge i naporne turneje, čak smo i po 2 koncerta dnevno. Da, vi ste tad radili stvarno ubitačno, to je tačno. Tako da, to je sve bilo stvarno super i možda je malo sebično što ću tako reći, ali sve ostale generacije posle nas niko nije uspeo da napravi takav, slažem se, takav uspeh kao što smo mi. Ti podjednako dobro plivaš i u zabavnjačkim i u narodnjačkim vodama i to je nekako drugačije. Zaista, složit ćeš se, tebe to ipak odvaja od ostalih. Da ne bude da je ovo čist nepotizam, ne hvalim ja bez razloga nikoga, pa neću ni tebe. Međutim, ti možeš da pevaš zaista i rock'n'roll, i zabavnjake, i narodnjake, jeste. A odlično si se snašao i u jednoj vrlo ozbiljnoj predstavi, kad smo već kod toga, ali pričat ćemo o tome. Dobre, doći ćemo i do toga. Da. Pa vidi, kad je pevaš dobar, može onda peva sve, a sad da li mu leži ili ne, to je već druga priča. Druga priča, da. Ja mogu nekako da napravim, da što kažu, da prebacim sklopku kad pevam narodnjake, da to zvuči lepo i da pevam narodnjačke trilere i sve, a mogu i kad pevam zabavnjake da zvuči kao da sam rođen u rock'n'rollu, u London. Da. Jeste, ne može svako, mogu par kolega nekih i to je super, to je plus. Ali mislim da mi više leži taj neki pop rock fazon. I zbog konstitucije, i zbog senzibiliteta. A i bliži ti je godinama, realno. Da, i bliži mi je godinama. I na tome sam odrastao. Svu medijsku pažnju koju ste dobijali, vi ste nekako, kao da su vam je oduzeli. Isti oni koji su vam je dali. Razumeš na što mislim? Razumem te, ali sve je to show biznis. Živka, sve je to show biznis, što bi rekao Tom Hunter, jel? Jeste. Da, jest. Istina. Došli su neki novi Došli talenti. Divlji aterali pitome. Došli su neki novi talenti, neki novi ljudi i sad svako od nas je morao da se snađe na neki način. Da. Ja sam dobio poziv za predstavu kod Emira Kusturica, snašao sam se tu super, napravio sam, upoznao sam sebe i u nekom drugom svetu i lepo sam se snašao i napravio sam onako
Pa pristojan izlet, recimo to. Pristojan izlet i malo neki drugačiji imidž i izdvojio sam se malo. Ono što vi ne radite, ja ću da uradim. Ne hvalite se dovoljno, ni ti, ni Milica. Emri je despot veliki i to se zna. Nije slučajno jedan od najboljih reditelja na planeti i jedan od najcenjenijih sa ovih prostora, ali i on sam kaže da je veliki despot kada radi, da je diktator kakvog nema. Ja znam da je, sećam se da čuvene rečenice, a šta je sa Stevom, a Steva je umro. Da. Tako? To je bilo nešto najbolnije, ali kako kažu, što te ne ubije, to te jače. Ali nije vas štedeo, ni tebe, ni Milicu. Nije nas štedeo, ali kad je, mislim, sada gledalcima da to približimo malo, bila je neka proba i nama nikako nije išlo, ni meni, ni Milici. Mi smo ponavljali jednu scenu jedno milion puta. I onda on presto nas da gleda i krenuo da gleda na drugu stranu, drugu sliku. I ovi su pitali, i on samo je komentari su ljudi koji... U drugoj sceni, da. Ne u drugoj sceni, nego u drugom delu sceni. Aha, aha. Čovjek totalno nije primećio više. Kao što se dešava s njima, kao što se dešava sa Milicom i Stevom, kao, oni su umrli, kao, ajme dalje, kao. Strašno. Da, i on je u stvari postigao to što je hteo. U stvari, nas je to u tom trenutku zabolelo, naravno, ali sam ja shvatio da je on hteo da... Da vas trgne. Da nas trgne i da nas natera da uradimo to što on stvarno, to što hoće. I tako je bilo. I stvarno, posle te premijere u Parizu, doživjeli smo toliko lepe kritike i bile su ono, jako duge ovacije i aplauz. I čak smo dobili pozitivne kritike od New York Timesa, od da, nekih njihovih... Potpuno neverovatno da je čitav svet zapravo koji je u poslu i koji je odgledao tu predstavu koja je onako šarolika, mislim, sastavljena od muzičara, naturčika, ozbiljnih glumaca, da. Ozbiljnih pevača. Da. Jer prosto, da spomenemo, pored tvoje koleginice Milice Todorović i tebe koji ste bili, jeli, recimo to nosioci, tu je fenomenalni bio Nele Karajlić, wow. Koji je takođe... On je možda bio da, i najveća zvezda, je li tako? Da. Koji ipak ima... priču još iz vremena stare Jugoslavije, potom Gorica Popović, koja je žena etablirana glumica, je li tako? Kompletan bend, orkestar. Ma, to je jedna ozbiljna priča. Ozbiljan projekat i jako veliki projekat i u početku nismo radili puno predstava i nismo puno putovali samo zbog toga što je ogromna sve to, produkcija, da. Ogromna produkcija i bilo je jako skupo i čak postoji ne postoji mnogo hala na, to je dvorana na svetu koje bi mogle da podrže taj scenski deo, tako da... To je najveći problem, znam da je to bio najveći problem što prosto niste igrali više zato što je to ozbiljna predstava. Međutim, doživjeli ste ovacije i u Beogradu i to ne i nije slučaj samo u Beogradu. Dakle, od Pariza gde su vas dočekali onako kao ozbiljne zvezde, zaista, do Beograda gde ste iz večeri u večer punili Sava centar. Sada kada pogledaš na kompletan taj period rada na toj predstavi, šta je bilo zapravo najinteresantnije? Šta ti je bilo najlepše? Pa, definitivno najlepši mi je bio period u Parizu i premijera ovde u Beogradu. Ovde u Beogradu sam stvarno bio presrećan i imao sam i mnogo veću tremu nego u Parizu, zato što u Parizu... Niko tvoj nije u publici, ili to? Ne, podobno, na premijeri su bili moji, moja porodica, devojka. Ali publika nije znala ko sam ja. Da, da, da. A ovde u Beogradu su onako bilo očekivanja velika i velika odgovornost i ljudi znaju ko sam ja ovde. Naravno. I kad sam trebao da izađem, imao sam samo onako... Frku. Da. I bio sam presrećan posle te premijere, bio sam stvarno kritike odlične, fenomenalne i lepo, zahvaljujem se svim novinarima, stvarno su napisali. I publika vas je sjajno zaista prihvatila gde god da ste igrali. Poslednju predstavu ste odigrali u Španiji, jel' da, tako? Da, u Kartageni. Da. U južnom delu i bilo je fenomenalan provod. Bili smo tamo nekih desetak dana